dođite. Dođi vam. Dođite vas dvojice. Ajde, nismo sve. On je branio u Radničkom, a tebe znam. Tvoj otac i ti ste uvek voleli Pirot. Tako je, želimo Radničkom sve najbolje, da ostanete dugo tamo. Daj Bože. To je dobro za, za futbol u našem kraju. Tako, naravno, i Pirot zaslužuje kao futbolski grad u prvu ligu. Sada da kažem drugo, sve hvala, najbolje. Hvala, hvala, srećno. Makac!